Snježići gore ovaj sipar i doćemo opet na Marku. Ovo prvo ovo na ruku, zavedeno skroz. Ovo se je. Ništa, duc ti odi gore. Peljaj uže i daj nam uže. Kako da osvajamo Mont Blanc? Da, ja snimam ovo osvajanje. Osvajamo par metara snijega. Pretvorimo to u horor. Dubravko, ti uši tu spomenik kad osvojiš. Zajebano. Zajebano, a? Pa to smo ti rekli da je zajebano. Nemoj jebate, da. Nemoj jebate. Kaj je to 2 metra snijega? Tako malo. Kad je led jebi ga, kad je već na sjeni može se da ne mu prost kaj. Dobro, tu nam je ispod ova stena pa nema daleko. Štrik gore ne ide. Ide tebi drži. Zato pametni ljudi nose štrik. Da, mi se trebamo pridružiti ovom psu i malo odspavati. Pećo! Kundaš! Ne trzo. Mrtav je. Bog bu naguzim kila.